Ispred vas je prvi u nizu video sa pitanjima i odgovorima u vezi sa dostavom. U današnjem videu imat ćete priliku da čujete odgovore na pitanja koliko baterija traje, koji je to bajs, na kojem telefonu bolje radi aplikacija, zakon za bicikliste i još mnogo toga. Dobrodošli u novi video. I onda pitaš ljude što to tako. A oni slegnu ramenima i kažu, e jebi ga. Definitivno najviše pitanja stiglo je za bajs. Izbacio sam samo 4 videa u zadnjih mjesec dana i to je bilo pitanje koje je ono non stop bilo gotovo na svakom videu. Definitivno zaslužuje da se nađe na prvom mjestu u današnjem videu. Da bismo razumeli kako je taj bajs izgledao, koji je to model i šta je sve urađeno, kakve su to modifikacije i ta konverzija glavna, morate da vidite prvo ovo sada ovako kako izgleda fabrički. Dakle, u pitanju je verzija Tsunami Polar Bajs. Jako lepo, iskreno, crno-naranđasta kombinacija. 29-ke su u pitanju. Tada je imao Kendu, srednja glava je bila takva, pedale i to sve to što je bilo fabrički sa ovim 2x10 prenosom, to je tako bilo. Međutim, da bi preživeo konverziju iz običnog u elektro i da bi mehanički mogao da funkcioniš i kao običan bajs i kao električni, mora da pretrpi dosta modifikacija. Prvenstveno sad kad gledaš, pogledaš ovaj sic, zamisli da voziš 12 sati s ovim sicem. Beton, težak beton. Ali eto, želeo sam da vam pokažem kako je izgledao, u kom se modelu radi, pa krećemo u pohod na odgovor. Da bi Tsunami bio konvertovan u elektro, bilo je potrebno sljedeće. Zaboravit ćemo da postoji, tada u tom trenutku nije postojao, sada već verovatno može. 2x10 prenos nije mogao na 29-ku da dođe, kažem tada, sada postoji mogućnost. Šta to znači? Zadnja kaseta fabrički ima 10, ona koja je došla je sa 9 tada na elektru. Ostao mi ceo točak, može biti koristan ako budem nekad želao da ga vratim u prvobitno stanje. Ono što vidite, to je gomila kablova, tastera i svega što vam može biti na korist. Tu su prednji amortizeri, viljuška poprilično dobra i hidraulične kočnice. Znači ja, ono kad me neko pita, ja kažem da su kočnice nešto najbolje na bajsu, definitivno. Meni se jako dopadaju, njihov odziv, mogućnost zaustavljanja pri velikim brzinama. Kažem, opet ne krećeš se kao običan bajs, neka prosječna brzina običnog bajsa je od 16 do recimo 20 km na sat, ovdje je dosta veća, gotovo 30 ili 35 kad se pogleda neka kilometraža na 100 i više kilometara, prosjek ispadne nekih 31-32. Ova kaseta koja je došla, ona ima 9, a 7 menjač je ostao isti, to se nije diralo, lanac je ostao također isti. Jedino šta je moralo da se reši, s obzirom da mi je došao sa fabričkom greškom. Ono što sam zaboravio da kažem, a smatram da je važno, to su gume, to je samo proizvodnja bajsa. Naime, stavio sam posle Kenda Sporta, koja je fabrička bila na njemu, Continental Race King, i napred i nazad. I što se tiče same proizvodnje, ne znam da li znate, ali Polar se proizvodi u Srbiji, u Kruševcu, i kao takav, možda vidite, ko se malo bolje razume u bajse, možda vidite neke crte kjuba u samom ramu. Tako da, eto, ono što sam zaboravio da kažem, sada dodajem i nastavite da uživate u ovom videu. To je ova srednja glava, zamenili smo srednju glavu, udarili smo reklamaciju, došla je ova nova ta fabrička, je također pravila probleme, stalno je cvrčala, puckala, lomila, znači sve živo je radilo što ne bi trebalo da radi, i eto. Što se toga tiče, morala je da ode u zaborav. Monoblok Shimano je stavljen iz razloga što možda odgovori potrebama samog posla. Lula je zamenjena, nije uopšte bila ta, fabrička je dosta niža, nije imala taj ugao, bio si dosta nagnut ka napred i to nije bilo baš najbolje. Ovo je jednostavno mesto, dakle torbica, ovo napred što vidite da je isečeno, to vam ja kažem tips,
za vrućine, dakle sva ta temperatura koja se nalazi, znači ovo što sada otvaram, tu se nalazi kontroler, iz kontrolera ta toplota negde mora da izlazi, u slučaju će doći do pregrevanja, možda se desi da kontroler izgori jer nema gde, prosto u toj maloj torbi ta toplota ostaje na ovako velikim temperaturama, u nekim trenucima je 50 stepeni, prosto neminovno je da kontroler bude pokojni. Odrađeno je, kažem, ono što je najvažnije, to da se preseče i da se naprave te rupice koje će mu omogućiti nesmetano disanje, da tako kažem pod znacima navoda. Četiri sica su promenjena, korišten je i gel i svašta nešto, uključujući onaj fabrički, ono što je najkompetentnije u ovom trenutku, što je moglo da odgovori potrebama posla, kažem, za neki minimum 12-časovni rad, jeste ovaj sic koji imate prilike da vidite i kao takav za sada je ok. Sama baterija je snage 1000, znači ova sad koju trenutno vidite, 1200 W sati. Ono što sam zaboravio da kažem jeste gazište fabričkih onih, da kažem, čeličnih pedala, moralo je da se zameni, znači da bi mogli da stojite na njemu ako ne možete da sedite i da bi mogli da jednostavno funkcionišete, kad kažem, ne mislim ono kao kreneš do prodavnice 50 minuta i to je to, nego konkretno da radiš, treba ti veće gazište i kao takvo ja sam uzeo ove alu pedale koje su dosta šire i maltene mi jednu trećinu stopala zauzimo i osjećam se dosta stabilnije i ono što je najvažnije, rade posao. Same ručke koje su fabrički bile nekih 130 mm nisu mogle da odgovore potrebama posla, uglavnom je bilo bolova u dlanovima, trebalo je da dođe nešto deblje zbog većeg hvata i da se osjeća, da kažem, neka ta lagodnost, dosta modifikacija je sam bajs pretrpeo i ono glavno što je najvažnije kod ovog bajsa jeste motor. Sam motor je snage od 1 kW ili 1000 W. Znači, sam bajs, da bi se konvertovao, mora imati tu bateriju i mora imati motor. Vidite kablove, vidite kako to izgleda, vidite ručicu gasa sa desne strane, može da bude ručica kao na skuteru, motoru, nebitno. Ova je skroz ok, trpi batine, radi posao. Ko se nije navikao, imaće malo problem sa palcem. U suštini, malo je čudan položaj, ali vremenom se telo i adaptira na to. Ja, na primjer, koristim palcem od gore ka dole, neko koristi od dole ka gore zbog nekakvog prirodnijeg pokreta. Ja sam opet izneo sve ono što se tiče samog Polar Tsunamija i mojih modifikacija. Smatram da je izobilje informacija i mislim da smo što se toga tiče prvo pitanje završili. Drugo pitanje. Preko koje agencije radiš i da li je stvarno ono da uključiš aplikaciju i radiš kada hoćeš ili mora neki raspored da se poštuje. Što se tiče same agencije, biraš onu koja ti najviše odgovara. Možeš da se uključiš kad god hoćeš, možeš da radiš koliko hoćeš, možda 10 sekundi, možda 10 sati, možda 10 minuta. Ne postoji nešto vremenski ograničeno. Volt aplikacija radi od 8 ujutru i prima porudžbine do pola 1, tako da možeš da radiš od 8 do pola 1. Zaista je nevažno, praviš kako tebi odgovara. Na kom telefonu bolje radi Volt partner, Honor ili Xiaomi? Iskreno, ni jedan ni drugi ne mogu da odgovore potrebama Volt partner aplikacije. Zašto? Znači, konkretno pitanje, na kom telefonu bolje radi? Najbolje radi, nažalost, na iPhoneu, zato što je iPhone najoptimizovaniji za Volt partner. Gotovo ti u realnom vremenu pokazuje GPS lokaciju, pratite i na osnovu toga ti dodeljuje zadatke gde se nalaziš. Na primjer, dok Honor, Xiaomi i ostali Android telefoni
ne da imaju problem, nego jednostavno ne rade kontinuirano. Možda da se desi da ti negde na nekom ćošku ostane zaglavljen GPS. Ne zato što aplikacija, ne zato što je telefon loš, ne, aplikacija iz verzije u verziju napreduje i oni ispravljaju greške, bagove, neki novi bagovi se pojave, neki stari se saniraju. Konkretno, najbolje radi na iPhoneu, najbrže i dobiješ tamo kao novu verziju. E sad, ako se vratimo samo striktno na Honor ili Xiaomi bi dao prednost iz razloga što bi on kao takav, mislim za nijansu što se tiče GPS-a, bio kao bolji. Ali to su neznatne razlike, realno, nebeska razlika između iPhona i Androida. Da li dobijate pun iznos bakšiša koji korisnik unese kroz aplikaciju ili Wolt uzima deo? Wolt ne uzima nikakav deo, ono što korisnik upiše kada karticom plaća, bakšiš na kraju, pre nego što će da potvrdi svoju porudžbinu, sav taj bakšiš koji ste uneli kroz samu aplikaciju ostaje dostavljaču. Da li bilo 505.000 ili 50 dinara ili 5 dinara, Volt ne uzima nikakav deo, bakšiš je isključivo, znači kada pričamo o onome što se unosi na aplikaciju, jer tako je pitanje, znači koje korisnik unese kroz aplikaciju, dakle plaćaš karticom i unosiš bakšiš na samoj aplikaciji, znači ostaje sve dostavljaču. Zar po zakonu biciklista ukoliko prelazi pešački prelaz treba da propusti vozilo, jer nije dužno da stane biciklisti? U nekim zemljama biciklista je dužan da siđe sa bicikla, kako zbog brzine ulaska na pešački vozač nikad ne stigne da reaguje. Konkretno je ovako postavljeno pitanje. Razumem na šta je mislio i razumem na koji video je mislio. U samom tom videu je objašnjeno, ali s obzirom da se baziramo ka pitanjima i odgovorima, objasniću još jednom. Što se tiče pešačkog prelaza na kojem se ne proteže biciklistička staza, biciklista je dužan da siđe i da pregura. Dakle, da se ponaša kao i ostali pešaci. Na delu puta na kojem se nalazi i pešački prelaz i biciklistička staza, uopšte nije dužan da silazi i da gura, nego se kreće jednostavno biciklističkom stazom. Dešava se situacija kao što se desilo u tom videu, da me čovjek pogledao, dakle pogledali smo se, klimnuo je glavom, ja sam se zahvalio, nisam silazio da preguram, nego sam jednostavno prošao, jer ako bi sišao da preguram, njemu bi oduzeo vreme, oduzeo bi sebi. Uglavnom mi smo se usaglasili, pogledali smo se, jako je važno se pogledate sa njim i radnja se i njegova i moja završila na obostrano zadovoljstvo i moju zahvalnost ka njemu. Pretpostavljam da je on bio, naravno ja gledam, na primjer kad sam vozač, kad mi neko digne ruku, ja sam presrećen, zahvalan sam, tako da verujem da je i on. Da li ti se nekad desilo da neko neće da plati dostavu ili da te opljačkaju? Pa vidi, konkretno desila mi se situacija da mi je korisnik platio dostavu, ali da je falilo 1.000 dinara. Dakle, onako je tek otvorio vrata, dao mi, ja sam ono, nisam ni brojao ni ništa, nisam ni stigao, to je bilo 2 sekunde, on mi je zatvorio vrata. Onako mi zgužvane su pare bile i ja dok sam se spuštao niz stepenice, stavljao u novčanik novac, vidim, pogledam na aplikaciji, rekao da nisam ja nešto pogrešio. Pogledam u rukama koliko imam, vidim da fali 1.000 dinara. Jednostavno nije bio moj problem. Ako neko nešto tako uradi, ja neću propasti za 1.000 dinara, ono, sramoti se isključivo za sebe. I to mi je bila jedna jedina situacija, inače su korisnici fantastični ljudi, jako su strpljivi, gostoprimstvo na zavidnom nivou, kad kasniš, kada se pojavi bilo kakav problem od tačke A do tačke B, da li je restoran u problemu ili ti na putu do korisnika, nikad niko nije ništa govorio ružno, niti ružno dočekivao, jednostavno imaju tolerancije, imaju strpljenje i svaka čast i bravo za korisnike. Drugi deo je da li su me nekad opljačkali. Ne, bilo je situacija da su nišanili bajs nekoliko puta, da su bajs, pokušali su bajs da podignu. Sigurno su pokušali bajs da podignu. Za ono što ja znam, sigurno 4 puta, a da mene opljačkaju, pa znaš kako, gleda vizualno. Znaš, ako se ukaže mogućnost da to izvede, potrudit će se, a ako baš i ne, mene konkretno nisu. Ne znam za ostale momke šta se dešavalo, ali eto, da neko neće da plati dostavu, kažem, platio je, ali 1.000 dinara manje.
da je neka bila druga situacija. Bila je situacija da jednostavno cash dostava i dođem na vrata korisnika, korisnik preuzima i kaže hvala ti mnogo, prijatno, i kreće mi zatvara vrata. Ja kažem izvinite, molim vas, ovo je cash porudžbina. On kaže ok, i ja se izvinjavam zato što mislio sam da sam platio karticom. Tako da tih situacija bude, jer ono jednostavno ljudi neki određuju, pošto na aplikaciji imaš mogućnost da biraš da li ćeš platiti karticom ili cashom, u svakom trenutku možeš da odabereš jednu ili drugu opciju, ta opcija je promenljiva i to je normalno da se dešava, tako da što se tiče samog drugog dela, možete neka pitanja koja imate da postavite ispod ovog videa, ja ću, pošto sam eto odabrao ova pitanja za ovaj prvi deo, ja ću se potruditi da u drugom delu također prikupim sva vaša pitanja iz ovog videa, ako imate nekih dodatnih naravno, i gledamo se u nekom novom delu za pitanja i odgovore, a tiču se eto dostave. Me je bilo drago i nas se uživali. Vidimo se u sljedećem videu.